Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje emisija Konkretno, T1 televizije. Večeras ćemo malo o nama, o medijima. Mediji i medijske slobode u Srbiji su ovih dana u žiži domaće, pa i evropske javnosti. Naročito su ugroženi lokalni i regionalni mediji koji su, kako se čini, prepušteni sami sebi i nalaze se pod pritiskom lokalnih političara koji ne primenjuju ili selektivno primenjuju zakon o javnom informisanju i medijima. Takođe, ovo naše tržište unutrašnjosti je malo i siromašno, pa smo svedoci da se ovih dana gasi veliki broj medija u Srbiji. Pre samo godinu dana u sličnim okolnostima je ovde, u istočnoj Srbiji, iz stečaja kupljena televizija Majdanpek, koja je potpuno rekonstruisana, počela sa radom i to pod nazivom Radio televizije Majdanpek ili T1 televizija. Naši gosti su Dušan Vojvodić, suvlasnik televizije i glavni odgovorni urednik, dobroveče, i Željko Ristić, advokat iz Beograda i suvlasnik T1 televizije. Dobroveče i vama. Šta je, evo pitaću prvo vas, šta je motivisalo jednog uspešnog advokata da investira u medijski biznis i to u istočnoj Srbiji? Pitanje je pre svega zanimljivo zbog lokacije. Pretpostavka je i ono čemu svi hrle doći u Beograd i raditi neki posao u Beogradu. Pre dan ili dva smo imali neke natpise u medijima koji su tretirali to pitanje, pravili neke intervjue sa građanima, uglavnom kogod je rekao da negde želi da ode, a da je to u Srbiji, to je da ode u Beograd gde bi mogao nešto da radi. Ja se dugo godina bavim medijskim pravom na teritoriji Srbije i internacionalno. Ovo je predstavljalo izazov u profesionalnom smislu, ulaženje u jednu potpuno novu sferu u kojoj se mogu steći nova znanja i unaprediti rad u ovoj oblasti, i to bi možda mogao da bude, u stvari jeste jedan od razloga. Drugi bitan razlog je, pa eto, pitanje nekog apsolutnog izazova, doći u jednu sredinu gde se ne očekuje da mediji može da egzistira i uspešno radi, pokazati na određeni način da nije sve u Beogradu i da nije sav biznis u Beogradu. U suprotnom bi bukvalno svaka fabrika ili bilo kakav posao bio samo u glavnom gradu, a ne i u drugim nekim gradovima. Ne vidim zašto bi u medijskoj sferi postojala neka razlika. Ono što definitivno do sada jeste bio problem, to je problem egzistiranja medija koji rade na regionalnom i lokalnom nivou. Za mene je to bio izazov da na neki način uspem da uz Dušanovu pomoć i saradnju i po njegovom nagovoru napravimo nešto za što i profesionalci, a i ljudi koji prate medije ne veruju da je moguće. A što mislite sada godinu dana kasnije? Samo kratko, pa ćemo se posle ponovo vratiti na tu priču. Pa evo, ja sam godinu dana kasnije zadovoljen. Mi smo u septembru prošle godine počeli sa emitovanjem, evo, tu je sada već, eto, prošla ta prva godina. Ako bi otvarali pitanje zarade, nje nema, ali smo vrlo zadovoljni time da posle godinu dana ne dugujemo nikome ništa, da komercijalno proizvodimo program, da razmenjujemo program sa drugim medijima, da redovno isplaćujemo plate, da redovno plaćamo sve doprinose za zaposlene, da redovno plaćamo dažbine prema emisijnoj tehnici i drugim državnim sistemima. Smatram to velikim uspehom u jednoj sredini za koju ste vi rekli da je malo tržište, i to jeste suština ove priče. Dušane, vama nije bilo nepoznato to medijsko polje, da tako kažem, ali ne i vlasništvo jedne televizije. Šta ste mislili tada, šta mislite sada, godinu dana kasnije? Pa ja mogu da kažem da u trenutku kada sam razmišljao da li uopšte ima svrhe ući u ovu vrstu, da kažem, medijskog biznisa, da mi je prelomni trenutak bio to što je Željko Ristić verovao da je to moguće, a pokazuje da u to veruje tako što je prosto investirao svoj novac u tako nešto. Ja sam onda pomislio, pa ako veruje Željko Ristić, moj prijatelj, advokat iz Beograda, da mi to možemo, i zašto ne bi moglo. Simbolično je to da je kupljena televizija Majdanpek iz stečaja, potpuno devastirana televizija, u svakom smislu devastirana. Znači, bukvalno smo mi tu dobili nešto malo, sasvim malo opreme i jedno tržište koje je, da kažem, do tad bilo sinonim za lošu vest. Do tada su iz Majdanpeka plasirane vesti
koje nisu bile lepe. Čekalo se šta je nešto se ružno dogodilo. Prva stvar na koju sam jako ponosan, mi smo pokazali da je Majdanpek mesto koje je sjajno, da ima i tekako dobrih vesti, koje je vrlo pogodno za život. Pokazali smo kvalitet one koji se nije video, fantastična priroda, neke dobre stvari, neki vredni ljudi, da je život u Majdanpeku u istočnoj Srbiji i tekako kvaliteta nekim ljudima i zanimljiv. Dakle, ovde se nešto dešava. To je ono što je lepo, ali šta je, mislim, koliko je bilo teško podići jednu televiziju, zapravo koju su učinili samo dozvole za emitovanje? Pa to je kao i sve u Srbiji bilo na ivici mogućeg. Ambicija nam je bila velika, sredstva su nam bila mala, želeli smo da standard postavimo na mnogo veći nivo nego što je inače standard lokalnog i regionalnog emitovanja. Mogu da kažem da smo tehničko-tehnološki jedna od najopremljenijih televizija lokalnih i regionalnih u Srbiji. Recimo televizija MAG, tamo sam bio, sigurno je bolja. Iz Požarevca. Iz Obrenovca, pardon. Sigurno je bolja od nas. Dok za ostale televizije mogu da kažem da mi nije poznato da postoji televizija koja u svom sistemu ima digitalno emitovanje i da je sve digitalizovano. Mi nemamo više ni dodirnih tački sa analognim sistemom proizvodnje i emitovanje programa, što je ovog trenutka evropski standard. Mi smo uspeli za godinu dana da postavimo evropski standard, uspeli smo da etabliramo određene emisije na ovom prostoru, uspeli smo da nas ljudi prepoznaju i uspeli smo da budemo održivi. Znači, u televizijskom biznisu nulta godina postojanja, kada se prave budžeti za televizije, napravi se, recimo, nova televizija, kao što je naš slučaj bio, napravi se budžet za 3 godine. 3 godine se investira u televiziju da bi ona postala samoodrživa. Mi smo nultu godinu uspjeli da zatvorimo tako da smo samoodrživi u teškim okolnostima. Bilo je teških momenata. Užasno teških momenata. Kajali smo se svi više puta, ali na kraju smo došli do toga da smo dobili i satisfakciju za to što smo radili, jer baviti se ovim poslom, obraćati se ljudima, raditi za ljude, naš slogan je uvek na vašoj strani, to daje veliku satisfakciju ljudima koji su zaista posvećeni novinarstvu i uopšte poslovanju medija. A kakva je medijska situacija u istočnoj Srbiji pre svega? Pa medijska situacija u istočnoj Srbiji je više manje u poslednjih nekoliko godina crna. Ranije je bilo to tako da su postojale televizije čiji su osnivači bile lokalne samouprave. Te televizije su pravljene po modelu malog RTS-a. Znači, kako je funkcionisao RTS, oni su to smanjili stotinak puta, već ne znam koliko, i pravili su televizije koje su bile na budžetu, koje su uglavnom bile servis lokalne uprave. Lokalne uprave su u te televizije upumpavale ozbiljna, ogromna sredstva, koja se recimo na nivou Zaječara bere sa više desetina miliona dinara godišnje. Sva javna preduzeća su morala se reklamiraju na tim televizijama i te televizije su morale da budu apsolutno bespogovorno servis ne građana, već vlasti koja ih finansira. Da me neko ne shvati da ja sada kritikujem njihov rad, bilo je tu dobrih emisija, bilo je tu dobrih autora i tako dalje, ali sve ukupno u informisanju, oni nisu bili na strani građana, već su bili na strani svojih finansijera i osnivača, a to su gradske uprave. Promenom zakona, kada je država izašla iz medija, sve te televizije su privatizovane kao veliki sistemi, praktično neodrživi. Lokalne samouprave, gubeći uticaj, presudni uticaj na uređivačku politiku tih televizija, negde je se to dogodilo tako da su kupovali prijatelji bliski političarima, imali smo taj primjer i u Zaječaru, međutim onog trenutka kada se politički interesi poremete, odnosno budu neusklađeni sa uređivačkom politikom, dolazi do problema. Kao model kontrolisanja medija, vlast je izabrala to da neće finansirati javni interes kroz sada konkurse o sufinansiranju medijskih sadržaja projektnom, već su te sume dramatično, drastično smanjene i mediji su dovedeni na rub opstanka. Šta se događa? Mi imamo tržište, mi možemo, neko će reći, pa otvorili ste televiziju, molim, idite na tržište. Da. Kao i svi ostali privatnici. Tako je, u Zaječaru. U ostalim delatnostima. Tako je, tako je.
u Zaječaru, recimo, ima 120 praznih lokala. To govori o tome da u Zaječaru ne postoji živa privredna aktivnost. U celoj istočnoj Srbiji je teško. Pa mi dolazimo do toga da je naše tržište toliko mizerno malo da opstanak na tržištu u smislu prodaje marketinškog prostora je jednostavno nemoguć za televiziju u Nišu, koje participiraju u tržištu 250-300 hiljada ljudi, a ne televizijama čije tržište neuporedivo siromašnije i neuporedivo manje. Na taj način su, da kažem, vršioci vlasti pokušali da stave medije pod kontrolu. Nažalost, dogodilo se to da su mnoge medijske kuće pod tim pritiskom popustile, ne želim ni da im sudim, ni da ih kritikujem zbog toga, to je prosto izbor želite li da postojite. Ali, nažalost, desilo se to da su mnoge medijske kuće ugašene. Mnoge nisu pristali, imamo primjer Vranjskih novina, gde je Vukašin Obradović započeo štrajk građu kao jedan lični protest protiv toga, jer baviti se medijskim biznisom, a ne informisati ljude, onda to nije medijski biznis, onda je to propaganda. Mnogi ljudi neće pristati da budu deo propagande. Eto, Vukašin je pristao, mnogi će biti ugašeni, Vukašin je veliko novinarsko ime, pa je skrenuo pažnju čitave javnosti. Mnogi će biti ugašeni u mraku, jer neće pristati na to. Novinari su strašno obezvređeni, medijski profesionalci su strašno obezvređeni. Jednostavno, nestaje esencija koja je potrebna da bi mi imali javno informisanje. Jer, evo, brzo ću završiti. Ako mi ovde sada u televiziji T1 smo okupili, ja verujem, najbolji medijski profesionalci iz istočne Srbije, ali kad pogledamo koliko su ti ljudi stari, svi su 45+, imamo par izuzetaka zbog kojih se jako, jako radujem. Kada imate vrhunskog grafičkog dizajnera i on iz nekog razloga se više ne bavi tim poslom, nikada više niko neće moći da nauči da bude grafički dizajner, da ne govorimo o snimateljima, to je zanat koji se uči u redakcijama, zanat koji se uči od starijih kolega. Ako to nestane, u Beogradu će uvek postojati neka televizija, pa će postojati mesto gde će se obučavati mladi novinari i televizijski radnici. Ako to nestane u Zaječaru, Majdanpeku, Knjaževcu, Negotinu, Boru, proći će decenije dok mi budemo podigli ponovo neki sistem. Zbog toga je to važno da se održi. Prirodno je da političari žele da kontrolišu medije i uređivačku politiku. To je sasvim prirodno. Sasvim prirodno je da se mediji tome suprotstavljaju i brane. Ja ovom prilikom pozivam sve svoje kolege da se suprotstave. Sjajna je stvar da u Zaječaru imamo saglasje tri televizije koje staje iza određenih legitimnih zahteva. Imamo suprotstavljanje medija kontroli. To je prirodna stvar, to je dobro, to nije sukob, to su prirodne pozicije. Željko, evo kao pravnika vas pitam, koliko je važno da i vlasništvo medija bude transparentno? Ko su vlasnici medija? To definitivno jeste preduslov za uspešno i kvalitetno bavljenje poslovima iz medijske sfere, a s druge strane, to pitanje treba da bude potpuno otvoreno ka korisnicima usluga medija. Dakle, vrlo je bitno da pitanje vlasništva nad medijima bude stvar koja je poznata korisnicima medijskih usluga. Mi smo inače, verovatno genetski kao nacija, skloni da večito pravimo neke teorije zavera. Ovo još što je Dušan rekao, od momenta privatizovanja televizija, opet imajući u vidu značaj koji jedan medij može da ima na nekom prostoru, tu se večito otvara pitanje ko je vlasnik nečega, šta se iza toga krije, čije su to pare, kako su te pare ušle. Dakle, to su sve neka pitanja koja se ljudima jave kao neki prvi talas kada se pojavi, recimo, neki novi medij. Ono što je negde suština priče i obavljanja posla iz medijske sfere kojom se mi bavimo je profilisanje ove televizije ka informativnim i ekološkim sadržajima. Ova televizija ima 5 do 7 informativnih emisija tokom dana. Mi smatramo kao svoju obavezu, ako smo se već upustili u ovaj posao i želimo da ga ozbiljno i profesionalno radimo, smatramo kao svoju obavezu da moramo da egzistiramo, da moramo da preživimo kako bi korisnicima naših usluga, odnosno gledaocima, pružili tu neku informaciju, unapredili njihova znanja, proširili polja i gledanost za neke teme koje su od značaja i koje su njima bitne. S druge strane, trend koji dugo postoji, trend negativne selekcije u svim sferama društva, a to je da poslom u raznim sferama se bave ljudi koji ili nemaju adekvatno obrazovanje, ili nemaju znanje i iskustva,
Mi smo ovde pokušali da prevaziđemo time što smo probali pre svega da se nađemo na nivou profesionalnosti. Dušan kao neko ko ceo život radi u medijima, a ja opet s druge strane kao neko ko ima znanje i iskustva u oblasti, pravnoj oblasti funkcionisanja medije i pitanja primene zakona, kako bismo rad ove televizije podigli na neophodno potreban nivo za koji smatramo da treba da bude osnovni nivo rada svih medija. Dakle, da se ovim poslom bave profesionalci, da se ovim poslom bave ljudi na zakonom propisani način, da se iz te sfere ne izlazi, da kvalitet onoga što proizvodimo i prezentiramo javnosti bude prihvatljiv za građane, da budemo nekakav servis građana. Vrlo je lepo kako i šta rade nacionalne televizije, ali prosto ako živite u Majdanpeku, Boru, Zaječaru, Negotinu, Kladovu, Knjaževcu, vas interesuju lokalne teme, vas interesuju šta se dešava u vašem gradu. Vrlo je lepo gledati Beogradsku hroniku u smislu eto nekog opšteg obrazovanja i saznanja o nekim temama, ali vas mnogo više zanima kad izađete na ulicu u svom gradu šta se tu dešava. I tu je sada u stvari mesto gde lokalne i regionalne televizije mogu da nađu sferu u kojoj mogu da egzistiraju. Dakle, proizvodnja programa koji mogu biti zanimljivi nacionalnim televizijama, za koje nacionalne televizije nemaju interes ni finansijski, niti operativan da se nalaze u svakom trenutku, na svakom delu, u svakom delu ove zemlje, kako bi informisali građane sa nacionalnom nivou informisanja o lokalnim temama. Mi smo tu našli između ostalog mesto da probamo da budemo ekonomski održivi. Dakle, da proizvodimo program koji preuzimaju različite nacionalne televizije, da razmenjujemo program sa drugim regionalnim i lokalnim televizijama, da život i probleme i funkcionisanje svega u istočnoj Srbiji približimo ostatku građana i ostatku ljudi koji žive u Srbiji, kako bi oni mogli da se informišu o ovom delu Srbije za koji ja lično, kao neko ko ovde ne živi, smatram da krije strašno mnogo geografskih odlika i karakteristika, puno istorije, da krije neke potpuno specifične načine života koji u ostatku Srbije nisu prezentovani kako treba. Dušane, ali kako mislim, ostati zanimljiv za gledalce, dakle, obrađivati društveno odgovorne teme i biti informativan i u isto vreme zadržati medijsku slobodu i pritom se projektno sufinansirati? To je alkemija, čista alkemija. Ljudi prepoznaju ono što je iskreni sadržaj. U navali, da kažem, poplavilo nas je đubre u smislu proizvoda medijskih sadržaja. Koliko god mi mislili, ljudi gledaju, ne znam, reality programe i tako dalje, đubre se traži. Ne. Masa ljudi gleda đubre zato što je samo đubre njima i ponuđeno. Mi pokušavamo da nalazimo bisere. Pokušavamo da kratkim, na primjer, pričamo, imamo jako uspešan serijal koji se zove Pogledaj oko sebe, to su zapravo kratke ekološke minijature. Pokušavamo da nalazimo kvalitet tamo da ga niko ne vidi i da tim kvalitetom konkurišemo. Pokušavamo da dovodimo pristojne ljude, pokušavamo da čujemo dobre, prave stavove, pokušavamo da mi imamo stavove. Da, grešimo, siguran sam u tome, ali mi to radimo. Nikoga ne kopiramo, jedinstveni smo i po načinu izrade programa, jedinstveni smo u Srbiji sasvim sigurno po načinu poslovanja. Nama je komparativna prednost što nismo u Beogradu, zato što ćemo plasirati odavde drugim televizijama, što je Željko rekao, određene sadržaje. Plasirat ćemo te sadržaje na internetu, plasirat ćemo te sadržaje i na lokalnom portalu. Medijski biznis se sada u svetu tolikom brzinom menja da medijski stručnjaci ne mogu da isprate kuda vode te promene. Treba ih iskoristiti, jer jedna od, da kažem, kvalitativnih promjena je u tome da postoji mogućnost da se mi čak i iz Zaječara bavimo na neki način temama koje su interesantne čitavoj Evropi, pa možda i svetu. I imamo tehničkih mogućnosti da to uradimo u potrebnom standardu da bi neka velika svetska televizija to emitovala. Primera radi, kada sam ja počeo da se bavim ovim poslom krajem 90. godina, san nam je bio da recimo imamo profesionalnu kameru i profesionalnu montažu. To je tada koštalo 250-300 hiljada maraka. Znači, nešto što je značilo da, ne znam, u to vreme Milašin, Dejan, ja, mogli smo svi da prodamo sve što imamo i ne bi imali kameru i montažnu jedinicu. Sada to košta neku desetinu hiljada evra. Znači, to je sada dostupno. Mi imamo priliku da uradimo stvari koje možemo da prodamo svetskom i evropskom tržištu, a da pritom kvalitetno izveštavamo u širem obimu o tim istim stvarima
ovde kod nas. Evo, navešću jedan primer i među ostalo mogu da kažem da je to naš novi projekat koji ćemo ovom prilikom i ekskluzivno da najavimo. Uradit ćemo nastavak dokumentarnog filma Tajna Dunavskog vilenjaka. Taj film je pokazao strahovit značaj u smislu lociranja jednog problema koji je ogroman za ljude koji žive u Negotinu, Prahovu i ovom delu Srbije. U pitanju je potopljena nacistička flota, 200 brodova leže na dnu Dunava. Osim velike istorijske priče, tamo se krije i desetine tona eksplozivnog materijala koji predstavlja veliku opasnost. To je najveći ekološki, plovidbeni i bezbednosti problem u čitavom toku Dunava, najvažnije evropske reke. To je usko grlo Dunava. To sve nije bilo poznato javnosti dok naša ekipa nije otišla i napravila taj film. Taj film je motivisao UNDP, Ujedinjene nacije, da napišu projekat vađanja brodova i do tog vađanja brodova će zapravo i doći. Mi imamo ekskluzivni dogovor sa njima da snimimo drugi deo filma i da snimimo ceo taj proces deminiranja Dunava, raščišćavanja plovnog puta i rešavanja jednog ogromnog problema za čitavu Evropu. Osim problemskog aspekta, to je u smislu dramaturgije, sadržaja, izuzetno atraktivan program. Imamo operaciju, ekspediciju, vađanje brodova iz Drugog svetskog rata, što će biti i skupo i tehnički strašno izazovno i na kraju televizično do te mere da mi apsolutno verujemo da ćemo tim projektom uspeti da izađemo na svetsko tržište, da ćemo doći do globalnih televizijskih kanala i tamo plasirati naš proizvod. Dakle, mi imamo šansu da sa jednakom nadom poslujemo na svetskom medijskom tržištu kao neko ko živi u Londonu, na primjer. Željko, već se traže producenti u Nemačkoj, ili tako, za taj film, za nastavak filma. Koproducenti, definitivno. Mi smo do sada obavili određene razgovore u resornom ministarstvu. Ne bih u ovom trenutku govorio o svemu tome, prevelika je tema da bismo opterećivali celu priču time. Ono što je negde suština onoga što mi vidimo kao društveno odgovorna televizija ovog regiona je veličina tog projekta. Dakle, bolno je kada pogledate recimo globalne kanale Discovery, History, National Geographic i na njima nikada ne možete da vidite sadržaj iz Srbije. Možete recimo vidite sadržaj iz Hrvatske, ali nikada ne možete da vidite sadržaj iz Hrvatske. Nama je velika, iz Srbije, nama je velika motivacija da dovedemo sadržaj iz Srbije koji je takvog značaja, da, koji je takvog značaja da zaista budi pažnju čitavog sveta. Nikada u istoriji sveta nije sprovedena operacija vađenja 22 broda, toliko brodova u prvom. I to je užasno skupo pre svega. Jeste, u prvom zahvatu se vadi iz Dunava u cilju čišćenja plovnog puta. To definitivno jeste ambiciozno. Međutim, to i jeste suština nekog našeg rada. Mi nismo počeli ceo ovaj projekat da bismo se bavili isključivo nekim temama na lokalnom nivou. Ideja je da naša znanja, iskustva i nekakav kvalitet, ako o njemu možemo mi da govorimo, dovedemo u kontekst i u relaciju sa velikim projektima. Istočna Srbija je bogata potencijalnim projektima medijskog karaktera i medijskog značaja. Sticaj okolnosti je da krećemo sa megaprojektom. Vreme će pokazati šta ćemo učiniti i kako ćemo to realizovati. Definitivno ogromna materijalna sredstva neophoda za snimanje takve vrste dokumentarno igranog filma, pošto će tu svakako morati da se pojave i režirane scene i neki igrani delovi u cilju određene zanimljivosti svega toga. Radimo trenutno na tome, na dobrom smo putu. Mislim da ćemo možda u nekakvim moći sad da najavimo da ćemo u nekim kvartalnim periodima na 3 do 4 meseca obaveštavati javnost, naše gledalce, dokle smo došli, šta smo uradili sa tim projektom, s obzirom da je to nešto što nadrasta jednu lokalnu televiziju i nas kao ljude koji upravljamo time. A opet s druge strane, to je takva prilika koju bi stvarno bilo bolno propustiti. I s druge strane, mislimo i ubeđeni smo da je to jedinstvena prilika da Timočki region i da ovaj kraj Srbije, koji je izuzetno bogat zanimljivostima, ne bude prezentovan širokoj svetskoj javnosti. Kako se uopšte dođe do toga da vas kontaktiraju Ujedinjene nacije i da vam ponude da učestvujete u jednoj takvoj operaciji?
Pa, film Dunavski vilenjak je skrenuo pažnju mnogih ljudi koji vole Dunav i posebno onih ljudi koji se bave problematikom plovidbe, ekologijom, bezbednošću i tako dalje. Taj film je ukazao na neke probleme koji su potpuno bili nepoznati javnosti. Ti problemi su skrenuli pažnju ljudi iz UNDP-a i oni su se javili pre dve, skoro tri godine i zatražili film da koriste uz pitanje koji su uslovi korišćenja filma. Ja sam tada odgovorio da je uslov da imamo ekskluzivitet, da snimimo vađenje brodova ukoliko do vađenja dođe. Mnogi su mi se tada onako bi gledali čudno zašto nisi tražio novac. Verovatno bi i dobio novac da sam tražio, ne znam koliko sumu, nije ni bitno. Ja mislim da je ovo više od novca, ovo je prilika da ne ponudimo svetskom tržištu nešto jedinstveno. Malo pre kad smo pričali zašto uspešan advokat ulazi u medijski biznis. Ući u poslovati sa sistemima kao što su Nacionalna geografija, History i tako dalje, podrazumeva jedan složeni sistem poznavanja svih nivoa poslovanja. Tamo nema priče od toga da smo uzeli, na primjer, muziku neku koja se nama sviđa, nismo namirili autorska prava. Ukoliko imamo, ne znam, objekat sagovornika koji ima ispis na majici, reklamnu majicu, to je problematično za emitovanje tog filma. Tako da Željkova znanja iz oblasti medijskog prava su sada dragocena. Ljudi koji proizvode film nemaju ta znanja i zato su strane produkcije tako skupe, jer podrazumevaju kompleksan tim koji vodi računa svako o svom sektoru. Mi ovde, stisnuti teškim finansijskim situacijama, uglavnom svaštarimo, pa radimo po tri posla. Ovo ćemo pokušati da uradimo na način na koji se radi u Evropi i svetu i ja nekako intimno verujem da ćemo mi napraviti sjajan film i da ćemo uspeti da etabliramo srpske sadržaje na takvim kanalima. Eto, to je konačno naš cilj. Naravno, da bi to uradili, mi moramo da postavimo i na ovdje. Da opstanemo, tako je. Kako uopšte opstati na lokalu ako smo svi zajedno svesni da se zakon o javnom informisanju i medijima ne poštuje, bar ne onoliko koliko bi trebalo i po svim njegovim odredbama? Pa zakon se ne poštuje i tu sad postoji jedna stvar koja je važna da ljudi znaju. Sufinansiranje nije davanje novca. Ovde u Zaječaru, pa i u čitavoj Srbiji, kažu dao mu neko. Dao mu je gradonačelnik, dao mu je predsednik opštine. A on vam dao. Ne, on nama nikada, niko, ništa nije dao. Možda je sada zaista dobra prilika da objasnimo kako to funkcioniše. Ko raspisuje konkurs za sufinansiranje medijskih sadržaja, kako se bira komisija, kako se dodeljuju sredstva i kako se pravdaju ta sredstva. Na kraju krajeva, da se taj novac ne troši tek tako. Sistem je prepisan iz Evrope i on daje sjajne rezultate tamo. Do sad je bilo budžetsko finansiranje. Znači, televiziji treba 20-30 miliona, opština prebaci 30 miliona i oni od toga, ne znam, kupuju već šta god. Da, opština da. Opština da, e tad zaista da. I kada su bili u pitanju privatni mediji u tom sistemu, da, opština im da i oni mogu da kupe džip ako hoće za te pare. Ono što je zaista novi kvalitet, da se sufinansiraju projekti od javnog značaja. Dakle, to nisu projekti koji su značajni za medijsku kuću, to su projekti koji su značajni javnosti koja se informiše kroz sadržaje te medijske kuće. Nije nama interes kao medijskoj kući da otkrijemo ko je presušio artijske česme. Interes je javnosti da zna ko je presušio artijske česme. Pa kad kažu, ne znam, da, ali ta televizija je dobila, ne znam, toliko i toliko u nekom periodu i tako dalje, da li bi kontrapitanje bilo, a koliko vredi prirodno dobro i koliko vrede artijske, da li je moguće izraziti vrednost prirodnog dobra numerički koliko to vredi? Mi smo, recimo, kroz taj projekat u punom kapacitetu ostvarili javni interes. U smislu da smo istraživačkim radom uspeli da otkrijemo ko je presušio i kako je presušio česme. Da sprečimo da to presušivanje bude nastavljeno dalje i da i od druge česme presuše do toga da je pokrenut krivični postupak. I ovih dana sudski epilog se očekuje. I ovih dana se očekuje sudski epilog. Evo da se pohvalim, osvojili smo im i značajno međunarodno priznanje baš u kategoriji društveno odgovorna reportaža. Na festivalu Interfera, tako? To je internacionalni festival. Tako je, tako je. A sada pogledamo ovo. Sufinansiralo je Ministarstvo kulture i informisanje taj film. Ali ne i naš grad.
Zašto naš grad ne prepoznaje javni interes u našem gradu, a Ministarstvo kulture i informisanja prepoznaje širi javni interes za građane cele Republike Srbije, i to jeste interes građana Republike Srbije, zato što ukazivanjem na takav problem u Zaječaru, promovisanje građanskog aktivizma i rešavanjem tog problema se šalje poruka svim ljudima u Srbiji da su takve stvari kažnjive, da će ljudi reagovati, da će mediji pružiti podršku u takvim situacijama građanima koji ukazuju na problem, i to je taj benefit koji se ostvaruje iz javnog informisanja na ovaj način. Ali ja bih se vratila opet na moje pitanje, dakle da pojasnimo kako bi trebalo da se primenjuje zakon o javnom informisanju i medijima, znači procedura. U sferi finansiranja. U sferi finansiranja. Procedura je ovog trenutka sledeća. Po ustavu i zakonu su svaka lokalna samouprava je dužna da omogući informisanje građana na teritoriji koja je teritorija grada ili veće opštine. Nije propisan iznos. Negde se očekivalo da će... 2% čini mi se zapominjali. To je preporučen iznos. I sad mi imamo ministra kulture koji preporučuje lokalnim samoupravama da finansiraju se 2%. U Zaječaru je 0% od budžeta. 2% od budžeta opštine ili grada. Tako je. U Zaječaru je 0,03%. Znači više desetina puta manje od onoga što je preporučeno. Osim što je taj zakon napravljen tako da nema ni jedne klauzule koja garantuje kaznu onome koga ne poštuje, znači na nivou preporuku je sam zakon, pa na preporuku imamo preporuku. I to je jedna neodrživa situacija koja je, kao na primjer u Zaječaru, takva da nema finansiranja medija, ali imamo na drugim mestima lokalne samouprave i ljude koji su na čelu tih samouprava koji imaju, da kažem, širi oblik svesti. Pa oni prepoznaju potrebu i dodeljuju 1-1,5%, mislim da 2% gotovo da nema primjera, ali 1% od tog budžeta je, da kažem, jedna svota koja svakako zadovoljava u nekom smislu javni interes. Kada se raspiše konkurs, odredi se svota koja je sada proizvoljena, nadam se da će se promeniti. Onda referentno udruženje novinara i medijske organizacije predlažu većinski članove komisije. Ako je komisija od 5 članova, 3 će biti delegirani iz udruženja novinara, odnosno medijskih organizacija, dok će organ koji raspisuje sam konkurs moći da delegira medijske stručnjake po sopstvenom nahođenju. Dakle, moći će, na primjer, u Zaječaru imamo situaciju da Boška Ničića podržava, na primjer, Dragana Sotirovski. Ona je takođe medijski radnik i tako dalje. Boško će moći da nju delegira da bude u komisiji po sopstvenom nahođenju, ali će većinu članova komisije činiti nezavisni medijski stručnjaci. Mi na tome neobično insistiramo. Naravno, u prošlom sazivu su našli način, pa su našli, kaže, iz medijskih organizacija koje postoje duže od 3 godine. E onda su našli, ima tu neki RAB, Udruženje radio stanica, koje je, da kažem, SNS ekspozitura za dodelu sredstava. Oni se prijavljuju svuda, postoje duže od 3 godine, gde god su se prijavili, evo mogu da kažem, ime čoveka Berček se preziva, gde god se on pojavio, mimo zakonskih procedura su dodeljena sredstva. Ja to kažem javno, zato što se ne bojim da će me tužiti, jer imam dokaze o tome. Mi moramo protiv toga da se izborimo. Moramo da, recimo, delegiraju udruženje novinara NUNS, UNS, oni koji okupljuju 95% našeg stafa. Jer na taj način mi dolazimo do tog kvaliteta. A na ovaj način, preigravajući zakon, mi zapravo samo preusmeravamo pare lojalnim medijima i opet se vraćamo na nivo propagande. I njima da, zaista njima daju. Nas sufinansiraju, njima daju. Znate zašto im daju? Pa zato što naše istraživanje ukazuje da svi ti koji su na taj način dobili sredstva, nikada ih nisu opravdali. Jer u čemu je štos? Ti se kroz projekat obavezuješ da proizvedeš određene medijske sadržaje koje opisuješ na način koji projekat to predviđa, predaješ budžet projekta, moraš da uložiš sopstvena sredstva u najmanjem iznosu od 20% i zatim realizuješ same medijske sadržaje, a svaki dinar potrošen moraš da opravdaš po tom budžetu. I to vrlo obimnom dokumentacijom čini. Vrlo obimnom i obavezujućim, jer sam dokument traži određene dokaze tipa bankarski izvod, ugovor i tako dalje. Znači, apsolutno nedvosmislene dokaze da je taj novac tako potrošen. Dakle,
vlasnik medija ne može da zaradi novac od toga, ako zaista ispoštuje zakonsku proceduru, proizvede sadržaj i opravda sadržaj. A mi imamo situaciju da se dodelju ogromne svote novca, da se sadržaj ne proizvedu, novac se ne opravda, e onda su oni dobili, a dobili su da bi bili propagandna mašina u funkciji vlasti. I to možemo da vidimo na različitim nivoima u čitavoj Srbiji. I baš zato što oni postoje, mi se razlikujemo od njih po sadržaju, kvalitetu i načinu informisanja. Ja iskreno verujem da je to što se razlikujemo jako dobro i da će ta razlika biti sve veća, među nama jer ćemo mi opstati sigurno u ovim teškim vremenima. A oni, kad ne bude nekog da im da da krši zakon za njih, neće opstati, siguran sam. Dešavalo se, recimo, u produkciji Za medija da je odbijena na nekom konkursu za sufinansiranje medijskih sadržaja, pa je pokrenula postupak pred Upravnim sudom koji, recimo, traje 3 ili 4 godine. I zbog čega je to tako sporo i šta nam to kazuje? Specifičnost akata koje donosi lokalna samouprava, opština ili grad, je u tome da su to takozvani upravni akti. Ukoliko neko želi da protiv takvog akta pokrene neki postupak, kao jedini zakonom predviđeni izlaz, ima pokretanje upravnog spora pred Upravnim sudom tužbom. Ono što je definitivno vidljivo u praksi je da Upravni sud, da li iz razloga opterećenosti velikim brojem predmeta ili iz razloga manjka sudija i izvršilaca koji postupaju, minimalno odlučuje u predmetima u periodu od 2 do 3 godine. Ono što je specifično za rad Upravnog suda, to je da tu nema ročišta, nema dolaska stranaka. Dakle, tu stiže određena tužba protiv određenog upravnog akta koji se prilaže uz tu tužbu. Nakon toga veće Upravnog suda zatraži taj upravni spis od određenog upravnog organa koji ga je doneo. Nakon dobijanja tog spisa zatraži izjašnjenja svih učesnika u postupku i na bazi takve dokumentacije odlučuje bez ikakvih drugih izvođenja dokaza tipa saslušanja, uzimanja iskaza i donosi svoju presudu. Dakle, rad Upravnog suda je specifičan u tome što tu nema stranaka, nema učesnika koji dolaze na nekakva suđenja, na nekakva ročišta i tu se pojavljuju dajući neki iskaz ili učestvujući u postupku. Međutim, taj rad je, po merilima nas koji se bavimo ovom profesijom, izuzetno spor. Ostvariti svoje pravo posle 3 godine ponekad postaje besmisleno. To je još jedna otežavajuća okolnost za opstanak medija, pretpostavljam. Jer ako vi znate da ste za zaista dobrim projektom konkurisali na konkursu za sufinansiranje medija, odbijeni ste vrlo često i u najvećem broju slučaja bez ikakvog obrazloženja, zašto, i kad znate da taj postupak traje 3 godine, zašto biste tužili? Pa ne, onda nema tužbi, ali šta onda mi radimo? Mi se onda okupljamo, zato smo se okupili u okviru organizacije borbe protiv medijskog mraka, pružamo podršku jedni drugima u smislu realizacije kao što je danas oštampao Vranjske i podržao i pomogao je, ali neće mediji odbraniti sami sebe. Ako nas ne odbrani javnost, ako javnost nije zainteresovana da bude na pravi način informisana, neće, jednostavno... Nemamo svrhu svog postojanja. Nemamo svrhu postojanja. I znate o čemu je stvar? Svi kažu opet reality. Zašto se gleda reality? Pa on je najjeftiniji. Pa stavimo 3 kamere i pustimo 4 kretena i onda im malo damo da piju, malo ih termo se skideju, malo ovi bismo napravili neki sadržaj koji je zanimljiv za gledanje, jer je intrigantan sam po sebi. Užasno je štetan za onoga ko gleda, naročito za decu i omladinu. Zašto neko ne pravi sadržaje tipa dokumentarni filmovi, istraživanje? Pa zato što jedan film o kome mi pričamo... Da, to je užasno skupo. On košta, na primer, od nekoliko desetina do nekoliko stotina hiljada evra košta jedan ozbiljan dokumentarni film. I sada zamislite kada bi to bilo prepušteno samo onima koji proizvode. Da mi proizvedemo neki film koji košta recimo 20.000 evra i da ga emitujemo na programu naše televizije. Taj film nikada ne može da vrati ni 1% uloženog novca, a ostvarit ćemo javni interes. Dakle, ostvarit ćemo interes čitave zajednice. Zbog toga treba da zaživi zakon i da se finansira ono što je javni interes. Eto, to su razlozi. Ljudi moraju da se bore za svoje medijske kuće, jer kada novinari zaćute, onda je gotovo. Onda nemamo demokratiju. Željko, iskoristit ću još malo vašu profesiju, da tako kažem. Pitaću vas, evo, sada smo već u sredini oktobra, grad Zaječar još uvek nije raspisao konkurs za sufinansiranje medija i pretpostavljam da možda neće to ni da učini. Kakve su onda konsekvence
praktično videli smo da zakon i na jedan način ne postoji način na koji bi grad mogao da bude kažnjen zbog toga. Svi vi ovde, a i mi koji pratimo situaciju, smo svesni da se grad Zaječar nalazi u izuzetno teškoj finansijskoj situaciji. Upravo iz tog razloga je iz republičke budžetske rezerve i izvršena određena uplata sredstava kako bi održivost funkcionisanja grada Zaječara bila moguća. Mi bi sad mogli iz raznih uglova... Ne pričamo samo o Zaječaru, recimo neki drugi grad, Bor nije raspisao konkurs ili ne znam, Negotin ili Majdanpek. Šta je suština priče? Dakle, opet se vraćamo na nivo republike, na nivo republičkog budžeta. Dakle, republički budžet razrezuje određena sredstva koja dodeljuje lokalnim samoupravama. Ta sredstva nisu dodeljena nenamenski. Ona su uvek dodeljena namenski. Nalaze se na takozvanim razdelima, različitim. I predviđeno je da budu potrošena na način za šta su i dodeljena i za svrhu u koju su dodeljena. Mogući je uvek rebalans budžeta kada vi u realizaciji jedne fiskalne godine shvatite da na nekom nivou lokalne samouprave ne možete to da realizujete što ste planirali, pa sad radite neki rebalans. Međutim, to ne znači da neka sredstva mogu da budu potrošena za namene drugačije od onih namena za koje su dodeljene. Mi se sad tu vraćamo na ingerencije. Dakle, onaj ko je dodelio sredstva budžetska sa republičkog nivoa lokalnoj samoupravi, dužan da se brine o trošenju tih sredstava. Dakle, da prati izveštaje lokalne samouprave o načinima trošenja, da računovodstveno, finansijski i knjigovodstveno se zatvaraju ti razdeli na kraju godine i da se na bazi toga da li je budžet poštovan ili nije i preduzimaju određeni koraci od strane onoga koje ta sredstva dodelio. Dakle, sa nivoa građana, udruženja, nije moguće pokretati bilo kakve postupke u zvaničnom smislu. Dok je sa strane onoga koje sredstva dodelio, to moguće. Dakle, u ovoj konkretnoj situaciji mi moramo da verujemo da će se u svakom gradu u Srbiji vršiti kontrola trošenja budžetskih sredstava. Svedoci smo toga da bivši premijer, a sadašnji predsednik države, više puta ukazivao na potrebu i tražio je poštovanje i finansijsku disciplinu lokalnih samouprava kada je u pitanju trošenje novca i jedino u šta mi možemo da verujemo je da ako takvi zahtevi koji su između ostalog potpuno i oslonjeni na zakon dolaze sa tih visokih upravljačkih i političkih pozicija, da će se onda tako nešto i poštovati i raditi. Naravno, sve to će nam pokazati vreme i budućnost. Da li će se to poštovati i da li će biti ikakvih aktivnosti vezanih za probijanje budžeta, nenamensko trošenje i sve ostalo što pratite. Ali mediji u Zaječaru traže primjenu zakona svakako. Mediji u Zaječaru traže primjenu zakona, 14 medijskih kuća je to zatražilo, razgovarali smo sa gradonačelnikom, on je tada dao neka obećanja, pokazao određeni nivo razumevanja, za to, onda je naravno sve uradio suprotno od toga, pa do toga da nas je počastio gradnim uvredama na njegovom Facebook profilu i to je zapravo bio njegov odgovor. Ja nisam ćutao na to kao glavni urednik. Ja mislim da mi treba da pokažemo jedan stav. Medijski radnici, naročito glavni urednici, pa i vlasnici medija moraju da pokažu jedan stav. Mi moramo da težimo normalnom društvu, normalnom načinu komunikacije. Mi moramo da se ponašamo na način da dajemo primer ljudima. Kada političari rade suprotno, kao što je primer u Zaječaru, mi ne smemo da ostanemo nemi na to. Neko će reći da, ulazeći u polemiku na nivou na koju polemiku Boško Ničić, nažalost, vodi, negde se i mi svrstavamo u tu kategoriju ljudi. A ja ću da pitam na to, a šta predlažete? Da ćutimo. Pa naš posao nije da ćutimo. Naš posao je upravo suprotan od toga. Da govorimo kad svi moraju da ćute. Da mi jedini postavimo pitanje kad niko ne sme da postavi pitanje. Znate u čemu je problem? Problem je u tome što mi možemo postavimo pitanje gradonačelniku, on nema načina da nas to spreči. Pa je najbolje da nas ne finansira, da ne postojimo. Mi možemo da pitamo kako od prve plate kupiš Audi od 20.000 evra. Mi možemo da pitamo kako je moguće da umjesto da krpimo rupe, mi sređujemo Popovu plažu. Kako je moguće da potrošimo grdne milione na sređivanje Popove plaže kad ono što je urađeno nije ekvivalentno tome. Možemo da pitamo kako
je njegov firma, njegova kuma sazidala možda više nego čuvena timogradnja koja je sinonim za izgradnju i tako dalje. To su pitanja koje mi moramo da postavljamo, ne zato što mi mrzimo kuma Boška ili tako dalje, nego zato što je to interes građana. I mi ta pitanja moramo postavljamo, ali ne znači da smo neprijatelji. Ja lično nemam ništa, ali baš ništa protiv Boška Ničića, evo nemam ništa ni protiv Velimira Ognjanovića, koga sam mnogo puta kritikovao, nemam ništa ni protiv Saše Mirkovića, koga sam takođe kritikovao, to je moj posao. Nekad mogu da ih pohvalim, nekad mogu da ih kritikujem, držeći se zanatskih pravila svog posla. Zato je važno da ozbiljni mediji to rade. Mi sad imamo poplavu portala. Svaki drugi čovek je registrovao nekakav sajt i predstavlja se kao novinar. Ti ljudi ne znaju osnovna zanatska pravila. Kada možeš da kažeš prema našim nezvaničnim saznanjima? Kad imaš najmanje tri izvora. Onda tu dolazite vi na red. Onda kod vas ima puno posla kad ljudi tako pišu. Tako je, ali ko prati naš rad, vidjet će da kada smo rekli prema našim nezvaničnim saznanjima, u 99,9% slučajeva se to zaista i dogodilo. Ta saznanja su se pokazala kao tačna. To je autentičnost teksta i to je težina tog teksta. A imate portale gde ćete prema nezvaničnim saznanjima saznati svakakve gadosti koje nemaju veze sa istinom, ali se nezvanična saznanja koriste da bi se tamo neko, eto je propaganda. I ako nam ostane propaganda, onda ćemo biti u blatu primitivnih političara. Ako mediji podignu lestvicu, onda će i političari morati da se drugačije ponašaju. Željko, ja ću vas moliti, samo dakle kratko da nam objasnite što se tiče tog medijskog prava. Koliko smo mi nisko pali, da tako kažem? Sad, čini mi se dosta iskustva u toj oblasti. Mogu da govorim o tome da je neka pozicija na lestvici koju mi imamo u odnosu na ostatak sveta, pre svega na Evropsku uniju u kojoj pristupamo, relativno niska. Na to ukazuju i relevantni faktori same Evropske unije ocenjujući stanje medija u Republici Srbiji. Ono što je pozitivno, bitno i dobro, to je postojanje tog pluralizma. Dakle, i dalje ima dosta medija. Mnogi ulaze u probleme, mnogi nestaju, novi se pojavljuju. Možda i taj trend o kome je Dušan govorio o poplavi portala, on je to rekao u kontekstu onih koji se tim poslom bave, a nemaju stručnu osposobljenost, ali opet s druge strane to će dovesti i do profilisanja, pa će opstati oni koji taj posao dobro rade. Mi definitivno, ne mi samo u Srbiji, nego čitav svet, klizi u tom internet pravcu i informisanja i stavljanja sadržaja na internet i objavljivanja i posmatranja, dakle, ta internacionalizacija koja vam nudi da ako ste vi neki lokalni emiter, a imate neki dobar sadržaj i pravilno ga postavite, desetine miliona pregleda ćete dobiti. Dakle, prosto to je sad postalo globalno tržište. Između ostalog, i jedan od načina i pristupa koje mi pokušavamo da imamo je da se sa nivoa lokalnog u svakom smislu, pa i u smislu medijskom, političkom i svakom drugom, podignemo na neki viši nivo i da pokušamo da proizvodimo program koji neće biti samo oslonjen na to da li ćemo mi uspeti da prođemo na nekom konkursu za sufinansiranje, bez obzira na kvalitet programa koji nudimo. Prosto nismo želeli da budemo oslonjeni, nismo nastali i formirali ovu televiziju sa osloncem na to da će nas lokalna samouprava finansirati, ćemo mi tako uspeti da preživljamo. Pokušavamo da se okrenemo projektima i načinima finansiranja koje omogućavaju da proizvedemo program koji će prevazići i lokalne i regionalne i srpske granice i da to bude pretežni način finansiranja. Time smatramo da ćemo između ostalog postići potpunu nezavisnost u odnosu na političke subjektivitete, kakvi god da su, a upravo u tom smislu da nezavisni od tih budžetskih finansiranja, odnosno finansiranja koje potiču iz budžeta, možemo da preživimo, da egzistiramo i proizvodimo kvalitetan program za koji se neko interesuje. Jer suština rada svake medijske kuće, prave medijske kuće, ako uopšte možemo tako da ih delimo na prave i neprave, da tako kažem, je to da li vas neko gleda. I da li neko u tome što vi radite prepoznaje sadržaj koji želi da menjajući kanale zaustavi se na vašem kanalu i to pogleda, ili da nešto što ste vi proizveli u medijskom smislu za medije ili produkcijskom, pardon, za medija, se vidi negde na nekom internacionalnom kanalu.
To je suština priče. Jer bez toga, realni da budemo, nije moguće postojati. Ukoliko ste oslonjeni samo na sistem finansiranja, projektnog finansiranja iz lokalnih budžeta, u jednom momentu dalje nećete moći. Dakle, taj moment nije pitanje morala, da li ćete vi prihvatiti nešto ili nećete prihvatiti. To je pitanje toga da svakog prvog mi ovde moramo podelimo platu. Da mi možemo upravo taj broj tih kvalitetnih ljudi koji ovde rade, da zadržimo i da li mi uopšte možemo da emitujemo program koji je kvalitetan bez tih ljudi. I onda se dovede u pitanje, kad se nađete u poziciji da možda nešto više ne možete, šta ćete dalje, kako ćete odluku doneti. Mi pokušavamo da predupredimo tu situaciju, da se ne nađemo u toj poziciji, da ne bismo morali da uopšte postavimo pitanje sami sebi, a kakvu sad odluku da donesemo i šta dalje da radimo ako želimo da emitujemo. Čini mi se da je u stvari, Dušane, to i najteže. Spojiti kvalitet, spojiti, tako kažem, i gledanost i ostati nezavisan, svoj, pa i drugačiji. Pa to je umetnost na kraju življenja i u životu čovjek mora da mnogo parametara zadovolji da bi bio srećan, tako i u profesionalnom smislu. Nije najvažnije biti najgledaniji. Evo reći vam, imamo televizije, opet ću se vratiti na reality programe koje su užasno gledane, ali ako na vestima te televizije čujete da se nešto dogodilo što je uznemiravajuće za vas, vi nećete nastaviti, gledate to. Čekat ćete dnevnik RTS-a ili nekada B92. Čekat ćete relevantnu informaciju relevantnih novinara da vam je daju. Mi imamo sada fenomen lažnih vesti koji je svetski fenomen. Znači, mi nismo izuzeti iz toga. Imamo takođe medijske kuće koje stvaraju potpuno lažnu sliku stvarnosti u kojoj živimo. A da li su onda to novinari? Ja neću biti previše isključiv, ali ću reći da po mojim standardima to nisu novinari, jer posao novinara nije stvaranje lažne slike, već prikazivanje prave slike i to naročito onih delova koji su interes ljudi, konzumenata programa, da dobiju tu informaciju. Jer samo tada ćemo moći kao društvo da napredujemo. Ovo nije stvar da li će u Zaječaru opstati T1 televizija, ovo je stvar da li će naše društvo otići dva koraka unazad, da li ćemo postati primitivniji, prostiji, da li ćemo sedi prema drugima odnositi na način kakav nam se uglavnom u mainstream medijima isključivo komercijalnog karaktera nameće kao standard, ili ćemo se truditi da dovodimo dobre goste, dobre ljude koji imaju šta da kažu, ljude od kojih ćemo nešto da naučimo, da vidimo, izgubili su se sadržaje, da vidimo malo profesore, da vidimo malo đake, da vidimo malo entuzijaste, da vidimo malo ekologije, da nam dođe iz Beograda sagovornik, da nam objasni slučaj u Zaječaru, a da to njemu ne predstavlja problem niti biznis. Moramo na tome da radimo. Jer tek tada, kroz duži vremenski period, mi ćemo postati ono što treba da budemo. Ako je to nemoguće u ovom društvu, to je šteta ovog društva. Mnogo manja od šteta koju će pretrpeti sami mediji. Samo jedno malo pojašnjenje. Mi pominjemo da smo T1 televizija Majdanpek, Dušan pominje Zaječar. Dakle, za ono što gledalci ne znaju, to je da televizija Majdanpek ima svoj studio u Majdanpeku. Da televizija Majdanpek ima svoj studio u Zaječaru i možda sad ekskluzivno možemo da najavimo da radimo na otvaranju trećeg studija u još jednom gradu Timočke krajine, imajući u vidu da između ostalog i posjedujemo nekakve opreme, i to i jeste naš cilj. Dakle, posjedujemo opreme za direktne prenose i želimo, kao što i imamo za sada, informacije iz svih gradova krajine. Prosto, mi jesmo televizija Majdanpek, trenutno, da kažem, emitujemo sa lokalnog nivoa, ali naš cilj nije bio samo lokalni. Naš cilj je bio da građani Timočke krajine dobiju televiziju koja jeste locirana u jednom ili dva, a bit će i u tri grada, ali koja izveštava iz svih gradova Timočke krajine. Dakle, prosto smatramo da ljudi iz ovog regiona, da je potrebno da imaju informaciju, da činjenica da mi možda nismo televizija u Boru, ne znači da se nećemo baviti nekim temama i da nećemo drugim građanima krajine približiti to, a opet i građanima Bora koji mogu da nas gledaju, da li antenski, da li kablovski, neku temu iz njihovog grada. Prosto, cilj našeg grada je bio da se ne obojimo. Da mi nismo lokalni, da nismo politički, da nismo vezani za ovoga ili onoga, da u stvari samo pokušamo da proizvedemo kvalitetan i interesantan program. Tu interesantnost nalazimo tamo gde je ima. Ona ne mora biti samo u jednom gradu. Znači, ima je tamo, mi ćemo otići tamo.
napravit ćemo nešto i približit ćemo to našim gledalcima. Prosto, smatram da sve suprotno od toga ne bi bilo profesionalno, ne bi bilo etički, ne bi bilo korektno, da negde postojite, a da onda odvojite građane i kažete, mi nismo kod tebe, pa kod tebe nećemo ništa ni da radimo. Ti ne postojiš, o tebi nećemo da izveštavamo. To je neki pristup gde se trudimo da to tako učinimo. Između ostalog, može se vidi po tome, naše televizije gostuju pripadnici različitih partija, imali smo i različite predsjedničke kandidate koji su gostovali kod nas, emituju se najrazličitiji sadržaj koji proizvodi, ne znam, produkcija Vreme, na primjer, iz Beograda i tako dalje. Mi nemamo problem ni sa jednom partijom, mi nemamo problem ni sa jednom organizacijom. Prosto smo otvoreni za sve, jedino nismo za primitivizam. Toga neće biti. Hvala vam puno na gostovanju emisiji Konkretno i želim vam da još dugo trajete. Hvala vama i nadam se da ćemo za neka 3 meseca moći ponovo da se vidimo i da razgovaramo o tome šta smo umeđu vremenu uradili i da će to postati nekakva tradicija ove televizije da u nekakvim vremenskim periodima izveštava svoje gledalce o tome šta smo to umeđu vremenu uradili. I šta će da se dalje radi. Hvala vam puno još jednom. Poštovani gledalci, prijetno večer.